12 za Psihoaktiv. Idemo u drugu mapu, to je Inferno. Psihoaktiv protiv Hejta. Psihoaktiv juri prva tri boda, Hejt prvi bod u ovom trećem kolu. I počinju na CT strani, misleći na Psihoaktiv. S druge strane, Hejt ima 5 pancira i kreću kao sad da ima. Skipper je prvi tu, drži sa dužeg. Ja otkad nisam pričao o Infernu, ovo je sjajno. Imali su na početku runde 3 igrača na B, igrače Psihoaktiva, međutim rotirao je nazad Andrix, ostavio je svoje saigrače Collinsa i Geniusa tamo same, ulaze na B upravo igrači Hejta, da vidimo. Crossfire je tu, da li mogu Genius i drugari nešto ovdje da ispogađaju, pao je Smoke, to je Collins je samo sebi dao Smoke, ovdje u najgorem ovom, takozvanom najgorem šteku ili mraku ili kao god, Andrix je u crkvi, pravi frag, Skipper pravi frag, Genius 2, ostaje sam Milan koji se krije u Smoku. Eto, pomenuo se Milan mora bolje i ovo bi bilo odlično početak tog boljeg za Milana kad bi plačao ovdje 1 na 4, ali ništa toga. Psihoaktiv svi ga šire zajedno i nema šanse. Da, nema šanse. Milan jeste ostao sam 1 na 4, uspio da ubije samo jednog igrača, ali Psihoaktiv ga se brzo rešio. I zanimljiva prva runda Hejta, videli smo da su radili manje više neku standardnu zmijicu, završili na tom B sajtu, ali ni Plant nisu uspjeli da ostvare. I sada, sa dva digla, tačnije tri digla i dve tech devetke, odlučuju da se rašire. Toma ovdje pokušava da ubije nekog na midu. Mafi je ovdje istrošio ceo UMP, prebacio na pištolj i pao od strane killere. Collins i Skipper sa dva fraga, Skipper sa još jednim na bakiju. Collins ubija Milana i sada sam ostaje rođa sa samo 40 health-a. Daje flash, neki fake flash. Ima C4, to mu ide u korist, ali Skipper u odličnoj poziciji u pitu. Rođe ču, Andrix ovdje, pronalazi glavu Andrixa, Collins je tu da traduje, pada rođa i to je druga runda za Psihoaktiv. Da. Bio je to for za Hejt koji nije stigo nigde. Psihoaktiv, još jedna runda za njih, 2-0. Biće ovo još jedna, da kažemo, bonus runda za ove UMP-ove da pokupi još malo para. Hejt, 4x250 i Toma sa flashom. Toma je kao in-game leader, jel? Pretpostavio bi po ovom kupovanju. Pa da, pretpostavio bi ja. Da, Toma ima flash i zaflashovat će mid za svoje igrače da utrče unutra. Samo dva igrača Psihoaktiva na tom A-sajtu, pa da vidimo da li Hejt može to da kazni. Tu je Andrix u rotaciji, Skipper tu čuje da su oni na dužem. I da vidimo sada Andrix u lošoj poziciji, ali pravi 1, 2, 3 fraga za Andrixa, prema što ga je bak iskinuo. Dobro je to Andrix uradio s obzirom na poziciju koju je bio i sada rođe Baki 2 na 4, nemaju pancire. Pokupili su Famas, ali to je sve. Collins je prvi u rotaciji, da vidimo Collins. Nalazi jedan frag i drugi frag, ne znam kako rođe, uopće nije skonto da s koje strane mu tu dolazi Collins, ali dobro. S obzirom koliko su uložili u rundu, nije ovaj Hejt realno ništa više ni mogao da uzme ovdje. Od jedne puške, 3-0 za Psihoaktiv. Pomenuli smo da je Hejt pikao Inferno i to bi trebalo znači da su oni nešto ovdje kao spremali, pa da vidimo šta su oni to kao spremali. Da. Vidjet ćemo da li imaju nešto spremno na Inferno, to je sigurno, a to je bilo odlično da vidimo sada u ovoj rundi. Genius igra malo agresivnije na tom B sajtu iza paleta. Toma ubija Mafija. Daje mu slatku glavicu. Toma ostaje samo na 8 health-a, ali naš je prvi frag, da. Smej se, smej. Daje mu slatku glavicu, okej. Okay. Sweet headshot. Da. Genius ovdje boostovan kad CT-u. Neki smoke ovdje koji realno više ide u korist Psihoaktivu nego hitu, ali dobro. Toma ovdje kao nešto lurkuje i trebalo bi da je čuo ovdje Collinsa koji ispušao mid. Vidimo da se vraća nazad na mid i Bucky. Uništit će ovdje Collinsa, oni kreću nazad u rotaciju ka sajtu, jedina odbrana je Skipper, pravi frag na Tommy. Pokupit će Kalaš iz drugog pokušaja, i da vidimo sada Skipper zna da su oni čuje da su ušli u A-sajt. Da je dobio ovaj ovdje duel protiv killere, pa da ta runda bude i moguća ovako,
Andrix koji poprilično kasnu rotaciju i Genius koji ima samo MP, nemaju šta traže u ovoj rundi, bit će to prvo za hejt, eto. Malo su išli AB, i Collins je, da kažemo, naseo na to, ispušao mid. Imao je informaciju svojih saigrača sa B da su oni tu na banani, ali možda oni nisu znali da oni rotiraju nazad na pregažen Collins i prazan asset. Da, i čini mi se da Toma nije našao taj prvi frag u rundi, entry frag za svoju ekipu. Ovo bi dosta teže bilo. Ovako, pao je u kući Mafija, i Hate je preuzeo kontrolu odatle. Andrix će ovdje uspjeti izgleda sačuva ovu M-ku. Tako je, Genius je sačuvao svoju MP. Imaju dosta para ovdje igrači psihoaktiva da kupi i ovoj rundi. Hate uzima tu prvu buy rundu i poprilično solidan, da tako kažemo, start posle one loše pištoljke. U ovoj rundi do duše moraju da pokažu što zaista imaju spremno, jer da, ako ne pronađu prvi frag, kao što su uradili malo prije, Toma sada pada prvi i vidjet ćemo šta sada mogu da urade igrači Hate-a sa tim igračem manje. Sada napokon dobar smoke ovdje na banani, ka banani. Igrača psihoaktiva, Genius čini mi se je malo prije ovdje bio boostover. Da. I dobio je smoke preko kojeg će vidjeti tu igrači Hate-a koji napadaju. Killera pada prvi, Andrix pronalazi još jedan frag, Rođa traduje, ali Genius je tu da ubije Rođu. Prošao je kroz taj smoke, nije video igrača. Milan ubija Mafija, ali Genius je tu, prošao je smoke. Pao je Milan, pao je Hate. Kraj runde. Eto četvrte runde, da. Psihoaktiv, neubedljiv napad na B za Hate. Svi su krenuli ka toj banani, prvi frag je našao Mafija Smida sa AWP-om. Pritom su pojeli jedan ili dva nade tamo na midu, na banani, imali su malo healtha, jedan od njih je imao negdje oko 15 healtha. Krenuli ka B sajtu, međutim vidjeli smo da ni jedan i drugi igrač psihoaktiva u tom B sajtu nisu bili flashovani i lagano su pokupili te snagove. Keeper sada agresivno ovdje, možda bez potrebe, bez pomoći saigrača. Ne znam, na ranijem, onom prošlom infernu je bilo moguće flashovati saigrača da pikuje taj boost. To uradio skiper bez flasha i pao. Killera je pao na tamo E, međutim ušli su u outside igrači Hate-a. Dobar smoke, treba bi da zaustavi ovdje rotaciju psihoaktiva ka Toma sajtu. 3 na 3, post plant uskoro. Rođe će postaviti tu bombu. 2 kalaša i MK protiv 2 kalaša i UMP-a. Imaju sva trojica, imaju defove, imaju i dosta bombi, tako da bi mogli ovdje igrači psihoaktiva da krenu u neki retake. Rođa je u sajtu, Baki na kraćem i jedan u pitu, a to je Toma. Sva trojica igrača psihoaktiva kreću sa dužeg, da vidimo da li oni mogu to uraditi. Dobar smoke, ovdje da blokira nekog sa kraćeg tamo. Rođa je samo ovdje u sajtu, Genius pravi taj frag, dva za njega i sada je ostao sam Baki. Trebalo bi da oni znaju da je on tu negdje, ili u kući ili na kraćem, nekde drugo da bude. Baki prvi pravi, pravi drugi frag. Rešava Baki 1-2 i eto druge runde za Hate. I preživio je sa kalašem, što ide u korist njegove ekipe. I za sada, ako Hate pronađe prvi frag, taj entry frag u rundi, oni osvajaju rundu. Ako Psihoaktiv uspe, kao što je to uradio Mafiji u toj šestoj rundi, tačnije petoj rundi, da ubije prvi, da da prednost svoj ekipi. Psihoaktiv je taj koji uzima rundu, vidit ćemo sada. Probušio je tu Milana sa AWP-om Collins kroz ovaj zidić i tri igrača psihoaktiva ka B sajtu. Mafija ovdje lurkuje iza smoka, neće tu nikog vidjeti zato što je Baki ušao, čini mi se, kroz prozor. Da, s druge strane ušao Baki, ali izvući će Mafi, pa nema tu problema. Dok njegovi saigrači tamo ulaze na B, ali Andrix i Collins. Nisam siguran koja je ideja Hate, šta ovdje samo da pikuju ovaj B site, stvarno ne znam. Mafi je pronašao Bakija koji je lurkovao u kući i sada situacija 2 na 5. Skipper gleda taj mid, Milan, da li će overiti tu poziciju. Skipper bi mogao da ima ovdje lagana dva fraga, upravo tako, Skipper. Stali su u liniju i eto dva fraga za njega. 5-2 za Psihoaktiv, Hate. Ovaj napad na B site po drugi ili treći put, ja stvarno ne znam koja je ideja ovdje. Poprilično je bedljiv, bez ideje.
Pa bez nešto, ajde, bez ideje, nego bez flasha, bez... Ne znam. Predstave šta treba se uraditi da bi se ušao na tebe site. Jer, da, ovo je skipper sa posljednja dva kila. Da smo videli replay tog pokušaja ulaza na best site. Videli bi ništa ovako. Toma pronalazi Collinsa. Evo opet sa entry fragom u rundi, ali Andrix odmah to vraća. Da, odmah to vraća. 4-4. Ispomenuo sam da ako Hate napravi entry frag u rundi i uzima tu istu, vidjet ćemo sada šta će uraditi. Genius je ispušao ovde B. Mafi je povukao iz kuće. Vratio se, okay. Ubio Milana, ali Baki je tu da traduje. Sada ovde skipper u odličnoj poziciji, ubiće jednog, tako je. Pao je Baki, video je dva igrača. Andrix je tu na midu, ima brzu rotaciju. Dobit će molotov, morat će da povuče. Skipper sa tim AWP-om i dalje je dosta povučen. Dobit će sada smoke. Ali Genius je ovde u odličnoj poziciji. Trebalo bi da Genius ovde može da vrati ovu rundu pod kontrolu psihoaktiva. Ipak odaće svoju poziciju, sada oni znaju da on dolazi iz kuće. Vreme je već onako malo otkucalo, pa da vidimo. Promenili su i pozicije igrači Hate-a, sad su dva u sajtu i dva čoveka, kraće i kuća tek tako padaju. Psihoaktiv je ovo mogo i bolje da odigra u situaciji 3-2, ali Hate rundu u kojoj su bili, maltene Echo uzimaju, Toma je to odlično otvorio sa onim diglom. Da. A onda smo videli koliko je Tech 9 odvratan pištolj. Ne, mislim, koji... Odvratno. Onako da sa čovek sa 15 health-a Baki raširi kraći i da čoveku glavu na kući, svaki čas Bakiju, ali to ne bi trebalo da bude moguće. Ako bere pitaš. Tri entrija, tri runde za Hate i taj trend... A onda je dao je, pre toga je dao glavu čovjeku i nadužen kada je istočio da, pustan. Da. Znači pištolj je odvratan. Spustio je skipera na 15 health. Da, odvratniji ne može biti. Skiper je taj bio koji je držao taj ugao, pao je na 15 health, na kraju je morao... nije pronašao ništa više tu skiper jer je za 15 health teško bilo što uraditi. Sada ovde boost na kratko. Pokušao je, nisam siguran ko, pokušao je neki self boost, run boost. Nije uspeo, da, skipper, boostovao ga je Mafi. Inače, s ovim novim infernom za one koji ne znaju, vidimo tu gde je boostovan skipper, kao što si rekao, ali ovi zidovi u ova kući su bušni, naopako, tako da oni znaju te uglove, mogo bi tu da nastada skipper. Nastradat će Mafi koji je sa pom flashom pokušao nešto tu da, da ispikuje kuću. Baki, kako je ovako ušao samo na mid, ne očekujući nikog na kraćem, ali dobro. Genius je jedina odbrana sada na sajtu. Ono što smo pričali o Hate-u na Hate-u, da je njihova rotacija spora, šta reći za Andrixa i Collinsa koji tek sad malte ne kreću s B sajta, a sad su tek na CT-u. Morali su brže da rotiraju njih dvojica. Ovako, bomba već plantovana. Mislim da lagano mogu da se vrate na B sajtu, upravo tako. Čuvat će Collins i Andrix. Eto, još jedan entry frag ovoga puta u ovakvu kući na Mafiju i još jedan, još jedna runda za Hate, 5-4. Da, to je bilo 4-4 posle tog prvog killa u rundi. I mogli bi igrači pivake malo pasivnije da, da čuvaju generalno sve pozicije. Je samo ne dati taj prvi frag, jeste to lako reći, teško raditi. Ali vidjet ćemo. Collins ovdje pronalazi frag na killeri. Posljednji ovdje, očigledno, da. Milan i Toma zadržavaju svoje kalaše, killera. Ima samo 3800, nisam siguran zašto je jurio taj kill. No dobro. Dimo sada šta psihoaktiv ima u planu. Mafi će ostati samo sa USP-om. Genius i Skipper su uzeli sebi digle. Degle, Collins i Andrix sa oružjem koje su sačuvali iz prethodne runde. Baki, njegovo standardno brzo penjenje u kuću. Tri igrača imaju iz ekipe psihoaktiva kao on B sajtu. Genius u sada veoma nezgodnoj situaciji killera mu daje glavu. Collins je tu da refraguje, pronalazi killeru. Rođe će dati ovde smoke. Okej, okay. I vidimo već rotaciju Hate-a ka sajtu.
skiper ovdje u ovom uglu, dobit će Molotov, morat će da izađe. Andrix je skinuo Bakija na kratkom, čini mi se. Ili čak kući, da, u kući. Milan napada sajt, pao je skiper, da ima što Andrix može da uradi, može da ubije Milana, može da ubije Rođu. Mora ovdje da reloaduje, Toma je napao. Neće Toma pronaći Andrixa i Andrix sam ovdje ubija četvoricu i spašava Psihoaktiv. Se ova kutija u sajtu buši, ja mislim da se buši. Pa trebalo bi da se buši, ali izgleda to ne znam igrači. Ne, mislim da li može. A, može. Ja mislim da može, da. Ali eto, Psihoaktiv, eto, kad već ti brojiš, ovo je prvi put da su uzeli entry, a nisu uzeli rundu. Da. 6-4 za Psihoaktiv. Imali su nešto agresivniju postavku tamo na B i sa Collinsovim AEP-om se to donekle isplatilo. S druge strane, Andrix, čovjek koji je u prošloj rundi sačuvao svoju M-ku, odradio brdo posla ovdje na ovom sajtu, napravio -4, ako se ne varam. Da, prvo ubio čovjek u kući, da, zatim trojicu koji su napali iz kratkog. Mafi definitivno da je znao ovaj one way. Će to iskoristiti i napraviti ovdje entry na Milanu, ali Toma će ga najuriti sa tekom. Tu je tek 9. Tu je tek 9, tu je i Andrix brz da to sve iskontroliše. Skipper, odlična rotacija ovdje koji je plus, napravit će frag, napravit će još jedan rođi, ali Killera vraća to u 1-3. To bi bio klač 1-4 za Killeru kad bi uspio ovo da klačuje. Genius mu je tu u Bibliji, Bakuna ili kako god to nazivate, i pašće. Sada zna i poziciju da je Andrix negde ka sajtu i može da pretpostavi da Collins dolazi sa B. Pa da vidimo šta će Killera da odluči, vraća se nazad ka dužem. Upravo tu očekuje negde Collinsa, međutim vidimo da Collins i Andrix igraju poprilično razdvojeni ovde. Svaki čuva svoj sajt, a Killera se odlučuje da izgleda da ide ka A. I to kroz kuću, 35 sekundi do kraja, mislim da, osim ako ne počne trči odmah, mislim da je A-side definitivno ovdje izbor. Nema više vremena da stigne na B, upravo tako. Andrix, moglo bi ovo da bude nezgodno ako Killera iskoči i nabode ovdje Andrixa ispod kuće. S druge strane, možda je to baš pozicija koja mu donese prednost. Killera iskače, pretpostavio da je Andrix tu u pitu, ali još jedan frag za igrača Psihoaktiva i 7-4. Očekivao sam da će Killera da izađe ovdje na ovaj balkon i skroz do kraja otići i uskočiti možda iza leđa, jer jedino, tako kažemo, skriveno mjesto koje je ostalo je bilo upravo to. Nije to uradio, pronašao Andrix veoma lak frag, poprilično lak frag. I sad imamo Collins, pikovat će opet ovaj mid, sada Milan pada, nije bio tu Toma sa diglom. Collins daje Molotov mid. Collins ovdje misli da ga jure na tu, ali vidimo da to nije slučaj. Mafi i Collins malo zbrka ovdje u ovoj kući. Mafi, mislim da nema potreba bude toliko agresivni, izvući će. Zauzeli su kući igrači Hejta, ali imaju igrača manje. Milan je pao. Rođe će pokupiti taj njegov deagle, ali nema Hejt maltene ništa u ovoj rundi s čime bi mogli da priprete. Eventualno neki ludi fragovi ovdje da padnu, pa onda Mafić ovdje dobije flash, ja mislim od sa igrača, izvući će. Collins pravi još jedan frag sa svojim AWP-om, 5-3. Lagano će izgledati Hate da skupi tu ka sajtu, ali kao što vidimo tu su tri igrača Psihoaktiva i ne bi trebalo tu da ima šanse za Hate. Andrix drži duže, spazio je čini mi se dva igrača, daće flash, ovaj flash ne vidi ne bi trebalo. Baki se vratio, pao, evo ga Killera sa svojim diglom, sledeći u odbrani Mafi, fraga, runda za Psihoaktiv, 8-4. Da, 8-4, Psihoaktiv, pominjali smo kako Inferno sada odgovara toj te strani, kako je otvorenija mapa, kako je lakše napasti. Psihoaktiv dosta dobro radi svoj posao na CT strani. Andrix je onu rundu izvukao za svoju ekipu. Nakon toga svaki igrač Psihoaktiva je odradio nešto. Odradio svoj posao, da kažemo, potreban da se Hate zaustavi u svim njihovim naporima. Collins sada agresivno ovdje ide. Killera će ga ubiti, ali Mafija tu da trejda. Killera sa još jednim fragom na Mafiju i to je otvoren na sajt. Vidimo brzu rotaciju igrača Psihoaktiva, daće Toma ovdje smoke. Andrix u nezgodnoj poziciji, Toma će pronaći frag. Sada Genius, Bak je tu pao, dosta agresivno odigrao bez razloga. Skipper dolazi sa mida, Genius je na dugom.
u odličnoj poziciji ovdje u pitu je trenutno Killera sa AWP-om. Genius daje sebi flash, Killera pronalazi skipera na kratkom. Sada sam Genius. Frag na Killeri, ali tu je Toma da refraguje i to je runda za hate. Da, još jedna runda, prošli put je bio to skipper u boostu koji je bio agresivan i pao, a sada su otišli agresivno Collins i Mafi, obojica pali, tako da Psihoaktiv kad je ovdje pokušao da nešto da bude agresivniji ka sajtu, nije se isplatilo. S druge strane, nije mi jasno zašto bi njih dvojica išli agresivno, ako je... vidjeli smo njih dvojica su pali, a rotacija je bila, ne znam, negdje na CT-u, da. Što znači su bili šta, 3B. 3B, nisam obratio pažnju, ali nije mi jasno, stvarno... Ne, bili su 3B i... Odvojci su odlučili da odigraju agresivno kući. A nije to najbolja ideja, Bakić ovdje vode odličan timing da napravi tri entry fraga ka sajtu i još jednom pada odbrana na A. Eto dve greške Psihoaktiva koje hate i tekako kažnjava. Koni spravi frag, ali 2 na 4. Nisam znam da je to više moguće za Psihoaktiv, sada je ostao sam. Collins zaglavljen na CT-u. Teško da će on i ovdje i da uopšte sačuva ovu ušku. A vidimo da se para nema. Doduše pravi frag na Killeri, sad je to moguće, ipak Collins odlučuje da ostane tu na CT-u. Pravi još jedan frag, minus 3. Potencijalno on ima def i ovo je bilo moguće. Koliko god to ludo zvučalo, možda je bilo moguće, ali ipak ništa od toga. Bucky ovdje uboje odličan timing. S druge strane je opet Psihoaktiv. Odlučili su se boostuju, niti flash, niti smoke, ništa na midu, molotov, ništa. 13 sekundi. Pa. Recimo da je bilo vremena. Dobije dvojicu 4, 17. Pa moguće je bilo, možda. Možda. Ili ima def? Just. Onda je sigurno bilo moguće. No dobro. Psihoaktiv imali su odličan half, ali sa ove posljednje dve runde su odlučili da sebi zagorčaju život. Ali da vidimo, imaju ovaj force u posljednjoj rundi. Mafija još jednom ovdje, igra se ovdje oko ovih smokova u kući. Ovoga puta pravi on entry. Pada Bucky, pokupit će Mafi i Kalash, što je sjajno za njega. Skip je pravi još jedan frag sa scoutom. I odlučuje se da dalje bude agresivan, mogao bi da ga kazne Killera, tu iz boosta, upravo tako Killera. Dolazi Mafi, pardon, Skipper, izgleda nije dobio vest da to više niko ne gleda. 4 na 3, Milan i Girođa, poprilično low sa healthima, mislim da je sve to zahvaljujući Skipperu i njegovom scoutu, ali nisam siguran. Ovi pištolji su poprilično jaki u ovoj situaciji kada igrači imaju malo healtha. Mislim, svako oružje jeste, tako da ne znam šta pričam. Rođe napada uz pomoć Milana, ovaj B-side, tu je i Killera odmah iza njih. Killera je taj igrač koji nosi C4, koliko mi se čini. Low promotion auto? Da. Čini mi se da jeste. Napadi ovaj side, Genius Collins. 5-7, pištolj na blizinu, malo healtha sa protivnici i to je to, 3 kilo. I smoke 1 i tako dalje. Da. Uzima Psihoaktiv u posljednju rundu, bilo bi dobro kad bi ovo vidjeli iz perspektive Collinsa, ali šta je, tu je 9-6, Psihoaktiv, sasvim solidan half koji je mogao biti dosta ubedljiviji. Da. Jer su realno igrači hejta na njihove greške neke uzeli bar dve runde, koliko ja brojim. Ali dobro, šta je, tu je. Da vidimo sada Psihoaktiv, ovo nije njihov pik, da vidimo šta umeju na te strani, s druge strane hate. Voleo bi da vidim nešto od njih, s obzirom što oni pikovali taj inferno, neko zauzimanje banane ili tako nešto. Videli smo, čini mi se u Vegasu, dok sam gledao na CT strani, dosta ekipa pušuje mid. Kao CT. Pa da vidimo šta hate misli to. Za sada. Hates odlučuje da pošalje tri igrača na B-site i to na bananu i to agresivno. Napadaju dvojica, jedan im drži leđa, da tako kažemo, to je Milan. Skipper ubija Bakija, Killera je ubio Mafija na midu i sada ta tri igrača Hate-a moraju da retakeuju ovaj A-site koji je pao i to dosta brzo. Andrix, Collins i Genius, da imamo šta mogu da urade protiv Tome, Milana i Killere. Andrix ode iz pita, ubići Killeru, prvi frag za ekipu Psihoaktiva. Milan vokuje ovdje kratko, Andrix ubija i Tomu, ostaje Milan sam, ubija Andrixa,
Vidimo da li možda ubiješ nekoga, ne može. Genius sa posljednjim fragom na Milanu. I to je runda za Psihoaktiv. Deseta runda. Da, Psihoaktiv delovalo je kao da su spremni upravo za ovu pištarku hejta. Zaobišli su potpuno tu odbranu trojice na B sajti na banani. Otišli kroz kuću, pregazili ja odbranu i uzeli rundu. Odličan početak drugog halfa za Psihoaktiv. Hejt, odlučuju se da krpe ovde. Milan će čak uzeti i mag. Mogao bi to i tekako da upotrebi negde u akući. Mislim da će upravo tamo i da ode. Agresivno ovdje dva čoveka, hejta ka barani, Toma pojao dva nejda. Možda može s ovim diglom da nađe frag, Andrić će ovdje dati sve i flash, Rojza dobija po glavi, Killera pada na midu, Baki je tu odmah da refraguje. Baki dalje, okej, sad je odlučio da povuče u sajt Milan sa Max 7-icom. Svi znamo koliko je na starom Infernu Max 7 bio jak upravo u ovoj kući. Sada Milan sa tim oružjem odlučuje se da igra agresivno tamo na stepenicama. Baki ovdje izlazi, ubija skipera sa CZ-om, to su dva fraga za njega. Milan odlučuje da ostane dalje agresivno ovdje. Ubiće Andriksa sa Max 7-icom, ako ništa to su bar pare za njega. Mafi sa Mac 10-om i Milan sa dva fraga. Pali su Mafi, pali su Genius, nisi sigurno zašto su išli i Vok, ali sve u svemu Milan sa laka tri fraga je Max 7-icom i iznenađenja promicu. Iskreno da budem nekoliko stvari, meni ovdje nije jasno. Krenuli su ka dugom, a onda je pao njihov smoke, koji je posle fraga Bakija njemu omogućio da živi iz tog smoka. Da, se povuče, da. A onda se Milan javi u kući s ovim magom i mi iz Voka krenemo na njega. Da. Genijalna ideja je ići na Mag 7 u kući. Uz Vok. Dobro, to pride. Čisto da mu bude još lakše. Da ne promaši čovjek. Hejt vraća taj force. Psihoaktiv krenuli su ka banani i nahranili su ih ovdje igrači Hejta. Vidimo koliko malo helta imaju tri igrača Psihoaktiva. Mafi ovdje u solidnoj poziciji da ih kazne možda. Mafi jedan frag, ipak ništa. Skipper ipak sad na banane tamo pravi još jedan. Još je samo Milan na ovom bad sajtu. Doduše Skipper i Collins imaju jako malo helta. Da vidimo, neće oni primetiti ovdje Milana. Mislim da oni znaju da je još jedan čovjek tu. Nije delovalo tako i Milan iza ovog smoka pravi još dva fraga. Daleko, daleko bolji Milan ovdje na Infernu nego što je to bio slučaj na Cashu. To sigurno. Milan, da, sa 12 fragova. Sada su Toma i Rođe ti koji malo kaskaju za ekipom. Čak si Baki koji je na Cashu imao loš game, oporavio, sad ima 11 fragova. Psihoaktiv, dobili su pištoljku, izgubili su sljedeće dve runde. Evo Toma, spominjao si taj push mid. Toma je taj koji je sam iskušao. Drži Baki ovdje kuću. Skipper i Andrix sa dva fraga Toma. Ubija Andrixa, refreguje, ubije i Skippera. Collins sada ovdje... Previše je očekivao, previše je tražio, imao je... Previše je hteo. Previše je hteo, da. Hteo. Imao je Milana, hteo je da ubije dva igrača, nije mu to uspjelo. Baki ovdje sa dva killa na Mafi i Geniusu. Odličan trade ovdje Skippera. I to je to. Bravo. Aha, sad si možda počeo to da ponavljaš, nisam sigura, možda ti to govore, evo što nisam, brati pažnju. Moguće. Dobro, sad sam zamenio, sad više uopšte ne govorim ono. Da, i više nisam malo zači. Da, sad su... Ova je runda za Psihoaktiv, pet kalaša i nešto bombi, pa da vidimo što Psihoaktiv može da uradi. Ovi ništa ne uradi. Jedan čovjek zauzeo bananu, dakle, Hejt je olako pustio tu kontrolu banane, doduše Mafi i dalje ovdje ne zna šta se dešava ispred B. Da će doći čovjek na pomoć, to je Collins, da oni overe taj B site. Pasivno Hejt i na B i na A. Mada je to palilo Psihoaktivu, kad god su bili ono čekali pozicije, čekali push, to je i prolazilo kad su bili ofanzivni na CT strani, nije to tako dobro išlo. Tom ovdje u bojleru, neće nikog tu naći, vidimo da se sprema napad na A s B site Psihoaktiva. Ide smoke za CT. Morao bi da vidim jedan smoke ka, recimo, tamo Ruinsu, ali ništa. Dali su smoke i stali su kompletno, mada Baki je rotirao tu. Izgleda, da, mislim da je Rođa overio tu mid, tako da oni znaju da tu ništa nema na sajtu. Killera Molotov, Baki Molotov, moraju oni da prođu ovdje kroz dva Molotova.
pravi prvi frag Baki, upravo izgoreo je Twitter. Voli se šunio ovdje u bazenu džep, kako god, pravi frag, Andrix pravi još jedan i eto, ulaze igrači psihoaktiva u taj side. Mogao bi ovo double kill za Bakija, ipak ništa, ne znam kako je ovo namašaj, ali CSGO kaže da jeste. Mafis ovdje ušunio kod drveta i napravit će frag, rođa pada, sada 2-2, pošto Baki to vraća. Toma stiže sa banane, nije video Collinsa koji je bio poprilično low HP ovdje. Iza smoka odmah. Baki za dva fraga ima def, ima i CZ kod sebe, pa da vidimo šta može Baki. Oni su ovdje zajedno u najgorem. Očiti se jedan igrač, to će biti Collins. Collins sa 23 health-a pravi dva fraga u ovoj odbrani bez sajta. I donosi svoj ekipi rundu. Eto, Collins, rekao sam samo 10 fragova na cash od 21 na Infernu. Predvodi psihoaktiv. Da, i Genius koji je bio najbolji pojedinac za psihoaktiv na cashu, sada dole pri dnu sa Mafijem. Mafiji, iznenađujući je opet tu pri dnu. I da, Hate je mora mnogo bolje da odbrani ovaj B-site. Dali su dva molotova, zaustavili su taj napad. Collins ovdje ubija Tomu. Banana. Sigur, na banani, da. Kate je morao mnogo bolje da odbrani taj B-site. Imali su sve načine da odbrane. Collins je tu ušunao. Collins sad ovdje pronalazi rođu koji je odigrao agresivno bez neke potrebe. Bez flasha, ičega. Baki ovdje agresivno kući. Mogao bi da nađe frag na Twitteru ako ovaj priđe. Milan pravi frag. Baki nije uspješan koliko i Milan sa tom puškom. Pada on, sada se killera javlja ovdje ka B, sve i da nije Genius našao ovaj frag, mislim da bi oni okrenuli ka sajtu i to bi bila runda za psihoaktiv. Runda za psihoaktiv, sve jedno, 12-9 za njih, Kate nema dinara, tako da će biti na jako rundi. Psihoaktiv u odlučnim poziciji da ovo privede kraju, bilo je 16... Koje su nam bile predikcije? Ja 16-10 Hate. Si siguran? Da, 16-10 za Hate. Da. Ja i nema smo rekli psihoaktiv, ali sad ne mogu se setim šta smo rekli. Ja mislim ja rekao 11, ali nisam siguran. Sve jedno, Mafi daje ovdje molotov i naći će pet igrača Hate-a ovdje kako ga pušuju. Da vidimo koliko će brzo da shvate igrači psihoaktiva da je A-side prazan. Neće uopšte. Za sada neće, ali kreće tamo neki puška. A kući, problem je što nikog nemaju na midu i ne znaju da se pridružuje, približava. Družina ovdje je sajta, Genius jednog, čekat će i drugog, killera ipak živ, ne zadugo. Ostaju samo Milan i Baki, sa samo dva USP-a, tako da ne bi ovo trebalo bude moguće. Skipper bi trebalo drži ugo ovdje na sajtu, ne drži više, evo ga. Glava za Milana i Baki sada sam, jedini igrač koji je... napravio kill u ovoj rundi. Odlučit će ima da sačuva uspje. Ja mislim da je Mafi imao Mac-10 ili tako nešto, pa može to da potraži na midu. Pretpostavljam da je to neki od njegovih saigrača nosio. Ali ne može ni to, pošto Genius to pokriva, tako da zaboravi. Zaboravi. upravo. Biće to 13. runda za psihoaktiv. Hate. Sa ovim Mekom i prošlim onim Forsom nisam siguran koliko će oni imati tačno, da li će imati za neki sjajan baj. Vidim da Baki ima 1-9, tako da neće to biti sjajno, makar za Bakija. Vidjet ćemo za ostale. 4-300, može se kupi neki, recimo, da, te sam predložim u MP i sve bombe, ali može i MK i dve bombe. I upravo tako, imaju oni full buy, 5 M-ki, ali bombi nigde. Morat će na pucanje nešto odbrani ovdje Hate, 13-9 je. Ako Hate izgubi ovu rundu, moglo bi to uskoro da bude GG well played. Mafi opet uzima branu, opet sa Collinsom, oni su definitivno taj duo koji uzima branu. Rođa iz trećeg pokušaja uspio da se boostuje ovdje, četvrtog. Rođa na krovu. Lagano zauzima igrače psihoaktiva ovaj alt mid. Ako ništa, bar je Hate radi ono što psihoaktiv nije, a to je smoke ovo mid pre nego što su sve to počeli sa tim boostovanjem. Zanimljivo ovdje boost Collinsa na zid. Neće ništa dobiti od toga. Hate je na rizik rotirao trećeg igrača na B, sviđa mi se, samo što nisu imali nekog povoda. Ovo je stvarno na rizik, ovo nije nikakav ni call ni ništa.
nego su valjda toliko veruju u Rođu koji je ovde na Kroviću. I pomoć mu je Milan tu sa, to je pardon, Toma tu sa kraćeg. Imaju oni neki cross tu, ali nije to sjajno. Da li ovde... Da, to ja sad gledam, očekujem. Da li skiper zna ovaj ugao? Izgleda da ne. Rođić je skočio, tako da su oni definitivno to čuli, ako ništa. I treći čovek koji je bio na B se vratio. A sada rotira još jedan ka A. Vrlo zanimljive rotacije Hejta bez imalo rotacija. Mafija ovdje bi trebalo nešto da fejkuje. Ide Molotov tamo u groblje. Ide Flash, Andrix, da li će pokušati da izađe ovdje iz kuće? Ne, ovo je dupli fake. Fejkuju i A i B. Uspelo im je da vidimo Andrix. Još bolje bi prošao ovaj fake da je on napravio neki frag. Ovako, ulaze na jednog čoveka na B sajtu, Killera, sam u trojici, da vidimo da li Mafi može nađe taj frag. Killera daje sebi flash, otkrio se i pašće Killera. Odličan dupli fake psihoaktiva. Na banani, skipper će sačekati Tomu. I odjednom 3 na 4, retake, 3 emare bez jednog flasha, trefa i čega. Genius u ruinsu pravi frag, ali Milan vraća to sa dva svoja fraga i evo, šansa postoji i dalje definitivno. Međutim, mislim da je sad već kasno. Upravo tako, psihoaktiv. Eto vidimo, verujem da ovo nije bilo nešto fazonno pripremljeno ili uigrano, bog zna kako, ali svakako prolazi. Double fake, fake na B, fake na A i samo jedan čovjek na B sajtu u situaciji 5 na 5. Sjajna, sjajna runda za psihoaktiv. Da, i videli smo Hate koji je... Prvo poslao igrača više ka B sajtu, pa ka onda ka A sajtu, pa je onda čak i rotirao i tog drugog igrača sa Bena zbog tog napada, tog fejka, psihoaktiva ka A sajtu. Sve u svemu, psihoaktiv to spremio, ne spremio, odlično je uradio i odlično im je to prošlo. Sada flash ovde za bananu. Ispušali su tu sa tri igrača. Dosta agresivno. Milan ispušao kuću skroz, ubio skipera i vidimo... Vidimo sad da li će moći da se vrati na sigurno uspiće. U druge strane na banani kroz svoj smoke prolaze tri igrača Hejta i sva trojica padaju. What? Ovo je ona situacija s Keša kada su imali više kod dva ili više da. 4 na 3 i onda odlučili da uđu sa flashom kroz smoke i napadnu a main. Bukvalno preslikana situacija i opet prolazi loše po Hejt. Volio bih da znam ko ovaj proziva to napadanje s viškom. Mene iskreno zanima. 15-9, je... psihoaktiv. Runda u kojoj bi delovalo da Hate možda može da dođe do neke runde, da se održe malo i dalje u ovom meču. Milan im je donio prednost, ali nije bilo dovoljno. Milan ovoga puta ima AWP, pa da vidimo gde će on izgleda ka B sajtu, će krenuti s tim AWP-om. Vrlo raznovrsan buy ovde na strani Hejta. UMP, AWP, Scout, Nova i UMP. Šta ti ime dva UMP? Šta je to stvarno, mogu biti neki... MP7, MP9. Bukvalno. Mafija ovde... Milan je izgovorio u Molotovu Killera pro... Wow, okej. Okay. Skipper je pao tu. Baki našao Andrixa. Kolnis ovde hteo je da pikuje mid. Odustao od toga, dobio sad pop flash. A Baki je za to vreme već ispušao kuću. Rođe ovde u odličnoj poziciji sa Novom. Ne verujem da će napasti to igrači psihoaktiva kroz smoke kao njihovi protivnici iz Hejta. Daje Molotov. Napada Rođe ovde, Collins sa jednim, Genius sa jednim, ali Toma je tu da refreguje, pada Collins i sada Genius sam, 1 na 2, Killera sa diglom. To je runda za Hate, poprilično neočekivano. Da, Bucky napravio frag u kući i onda je rešio da nastavi da pušuje i isplatilo se to, s obzirom da je psihoaktiv imao tri čoveka u brani, oni nisu imali pojma da im on dolazi tamo spawn i pomogao je Hejtu da shvati da su svi na brani, pa je to bilo 10 minuta za Hejt. Još jedan buy za psihoaktiv, 15-10 imaju 5 šansi, ovo im je vjerojatno najbolja. Ako ovde ispusti priliku da završe meč, mogo bi to da bude reset i ko zna, Hejt možda i da... Hejt možda i da odvede ovo u overtime. Baki još jednom agresivom kući, ovo je ono što sam pričao, svi ovi zidovi mogu se buše.
Skipper pravi prvi flag na Killeri koji je bio u boostu. Andrix da imao Andrix ili Baki. Teo sam kažem Andrix, ali da. Baki. Brz na okidaču, brži definitivno, pravi taj frag i izvući će. Evo vidimo, to je to ono o čemu sam pričao. Skipper nam pokazuje da je A kuća bušna kao švajcarski sir. I da si Inferno igrao. Da, i da si Inferno igrao. Toma ovdje ispušava će boost, iako ga je Skipper video, napravit će taj frag. 3 na 3 situacija, Toma je jedini na sajtu, dva su čovjeka pala, a igrači hejta i dalje ne mrdaju s B sajta. Evo sada upravo, kako si to rekao, kreće rotacija, vidjet ćemo da li će stići. Genius je ovdje već ubio Tomu, Toma je pao i sada u veoma lošoj situaciji izgleda ekipa hejta i njeni igrači. Milan je rođa 2 na 2. Mafi, znači ovdje sam ugao, pronaći će Milana, Genius, kod njega je rođa, pronaći će taj kill Genius. I to je 16-10 za Psychoactive. 16-10 za Psychoactive i oni stižu do četvrtog boda. Prva pobjeda za Psychoactive u drugoj sezoni prve srpske CSGO lige. Čestitamo momcima iz Psychoactive-a. 16-3, 16-10 protiv Hejta. Nova tri boda, prva tri boda. I to bi bilo to za njih. Mi idemo na kratku reklamu.